Pozdrav svima, dobrodošli u novi video. U ovom videu rešavamo zadatak koji glasi da je potrebno na osi OX naći tačku koja je jednako udaljena od tačaka A koja ima svoje koordinate 2, minus 4, 5 i tačke B koja ima koordinate minus 3, 2 i 7. Dakle, imamo osu OX i na njoj mora da se nađe tačka koja je jednako udaljena od ove dve tačke. Sad možemo tu tačku koja nam je nepoznata, s obzirom da se nalazi na x osi, ali možemo da je označimo sa x. E sad recimo kad vi imate u dvodimenzionalnom koordinatnom sistemu, da ne citam sad 3D, da ne komplikujem situaciju, ako imate recimo x osu i y osu, i ako imate neku tačku da se nalazi na x osi, znači na osi OX, recimo ovde negde, da ima recimo svoju koordinatu 3, neka to tačka, neka ne znam m. Recimo, kako mi zapisujemo njenu koordinatu? Pa mi zapisujemo njenu koordinatu tako što po x ima 3 koordinatu, a po y 0. E sad, ako bismo imali trodimenzionalni neki koordinatni sistem, opet sve tačke koje su na toj o x osi, one će tu x tu koordinatu imati da je taj neki proj, a po svim ovim ostalim osama će imati koordinatu 0. S obzirom da mi radimo zadatak u trodimenzionalnom koordinatnom sistemu, imat ćemo da je koordinata tačke x nepoznata, ne znamo kolika je, a da su koordinate tačke, koordinate po x-u i po y-u jednake 0. Dakle, bukvalno rešavanje ovog zadatka se svodi na rešavanje da nađemo tu x tu koordinatu ove naše tačke, pošto su ostale koordinate po y i po z jednake 0. S druge strane, imamo da su tačke, da je ax jednako udaljeno od bx, jer da kažemo da je tačka koja je jednako udaljena od ove dve, nalazi se na x osi, tako da mi to možemo da kažemo da je recimo ax, znači rastojanje od a do x je isto kao i rastojanje od, od x do b. E sad, ako mi imamo neke dve tačke, sad nevezano za ovaj zadatak, imamo recimo tačku a sa koordinatama x1, y1 i z1, imamo tačku b sa koordinatama x2, y2 i z2, ovo vam govorim zbog formule, onda je rastojanje između te dve tačke se traži po formuli koren iz x2 minus x1 na kvadrat plus y2 minus y1 na kvadrat plus z2 minus z1 pa na kvadrat. Dobro, znači primenjivat ćemo tu formulu. Za ax imamo dakle da je to koren iz, da vidimo, recimo uzimat ćemo ovu x, prvu koordinatu od x i prvu od a, znači bit će x minus 2, pa sve to na kvadrat, plus uzimamo ovu koordinatu minus ovu, dakle bilo bi 0 minus minus 4 pa na kvadrat, i plus ova treća bi bila 0 minus 5 na kvadrat. Ovaj nula i ne mora da se piše, nego ajde, pisat ćemo u ovom prvom koraku da je jednako korenu iz xb, uzimamo recimo da nam je b sada ovaj, x, koordinate tačke b da su x2, y2 i z2 po ovoj formuli, dakle bilo bi minus 3 minus x pa na kvadrat plus 2 minus 0 na kvadrat i plus 7 minus 0 na kvadrat. Dobro, sad možemo ovo i da kvadriramo, da jednostavno izgubimo ove korene da bi nam bilo lakše, znači ostalo bi x minus 2 pa na kvadrat plus, ovdje u zagradi imamo 0, minus minus 4, to je plus 4, dakle bilo bi 4 na kvadrat plus 0 minus 5 pa na kvadrat, to je isto kao i da imamo, da kažemo, minus 5 pa na kvadrat, da je jednako minus 3 minus x na kvadrat plus 2 minus 0 na kvadrat
je 2 na kvadrat plus 7 minus 0, dakle kao da taj minus i tu 0 nemamo, je 7 na kvadrat. Sad ovo rešavamo po formuli za kvadrat binoma kao prvi na kvadrat minus dvostruki prvi puta drugi i plus drugi na kvadrat plus 4 na kvadrat je 16 plus minus 5 na kvadrat je 25, da je jednako. Ovako kad imate oba da su negativna, u zagradi ja trebamo da primenimo formulu za kvadrat binoma, posmatamo ih isto kao da su oba pozitivna, znači kao da imamo da je to 3 plus x. Znači to bi opet bilo prvi na kvadrat plus dvostruki prvi puta drugi plus drugi na kvadrat plus 2 na kvadrat je 4, 7 na kvadrat je 49. Ajmo to malo da sredimo, mada za početak vidim da možemo skratiti ovde ovo x na kvadrat i x na kvadrat. Ovde će nam ostati minus 2 puta x puta 2, to je minus 4x, plus 2 na kvadrat je 4, plus 16 plus 25, da je jednako 3 na kvadrat je 9, plus 6x plus 4 plus 49, to je 53. Dobro. Sad recimo možemo ovo minus 4x i minus 6x da nam budu s iste strane jednačine, recimo po plus 6x da prebacimo sa leve strane, znači imat ćemo minus 4x, ovo plus 6x kad prebacimo sa leve strane bit će minus 6x, da je jednako, ovo sve menja znak, prebacujemo sa desne strane, da bit će minus 4, minus 16, minus 25, a ova dva ostaju na svojoj strani i neće im se menjati znak, znači plus 9 i plus 53, minus 4x, minus 6x i minus 10x, da je jednako, šta ovde možemo, minus 4, minus 16 i minus 20, i minus 25, to je minus 45, plus 9 i plus 53, to je plus 62, minus 10x jednako, koliko je sada 62 minus 45, 12 minus 5, 7, 5 minus 4, 1, dakle to je 17, podelimo jednačinu sa minus 10 i dobit ćemo da x jednako minus 17 kroz 10, odnosno da x jednako minus 1,7, što znači da će naša ta tačka na x osi koja je jednako udaljena od tačaka A i B svojim koordinatama imati svoju koordinatu minus 1,7 po x osi, 0 po y i 0 po z. I to je, da kažemo, rešenje ovog našeg zadatka. To je to što se tiče ovog videa. Nadam se da ovaj zadatak nije bio težak. Ne zaboravite da lajkujete ovaj video i da se pretplatite na naš kanal. Vidimo se uskoro sa nekim novim sličnim zadacima vezanim za ovu oblast. Pozdrav i sve najbolje!